Bok, evo moje karte. Slezovi kolačići. Nema šanse. To ne može. Daj mi te slatkiše i sad možeš ući. Baš si zločest. Velika stvar. Hej, čekaj. Ne možeš u kino sa slatkišima. Reci mu, Frank. To je glavna glumica iz filma? Oprostite. Naravno da možete ući. Stvarno? I ja želim tako. Ali kako to izvesti? Tako je. Prerušit ću se u drugu glumicu, Enid. Hej, ne smijete unositi slatkiše u kino. Ja sam jedna od glavnih glumica. Pustite me. Wow, još jedna glumica. Ej, ko je onda to? o kome ti to pričaš? Pusti me da prođem. U čemu je stvar? Zašto si obučena kao ja? Ja sam prava glumica. Ne, ja sam prava glumica. Ništa ne razumijem, ali je jako zanimljivo. Hajde, John, dođi ovamo. U redu. Gospođice Enid, mislim, vi niste prava Enid. Vi ste lažna. Jesam li ti rekla? Tako je bolje. E pa, ja idem gledati film. Hvala vam. Gde mi je karta? Evo je. Kakva je to ljepotica. Bok, mogu li proći? Hvala vam. Evo moje karte. Čekaj, ne možeš unutra sa slezovim kolačićima. Slatkiši nisu dopušteni. Možda se predomisliš? Žao mi je, to kod mene ne pali. Što? Spremna sam ti platiti. Slažeš li se? Potkupila si me. Dobro, daću ti jedan slezov kolačić. Čekaj, ne treba mi jedan. Ne treba mi ništa. Gledat ću bez hrane. Ozbiljno? Moram nešto smisliti. Čekaj. Biću ribar. To je to. Genijalno. Ne smemo zaboraviti ribički štap. Stoj! Gdje ti je karta? Zar si je stvarno izgubio? Ne, tu je. Dobro, prođi. Ura, prošao sam. Prekrasna djevojka, odmah do mene. Ćao tamo. Bok, mogu li te poljubiti? Što to radiš? Ne prilazi mi. Znam. Trebaju mi sljezovi kolačići iz čuvareve kućice. Onda će mi lijepa djevojka sigurno dati svoj broj. Upalilo je! Sviđa ti se? Baš mi je drago. Bok, ja sam Brittany Ban. Imaš li što za popiti? Sve će biti spremno. Čekaj malo. Što je ovo? Ribički štap? Pa, izgleda da je tu teška boca kole. Pričekaj malo. Šta? Nije kola. Ja se ispričavam. Uljez! Izbacite ga hitno! Što se događa? Ne! Puno bolje ovako. Pa, karta. Sve je u redu, ali moram te pregledati. Dukserica ti je previše vrećasta. Mogao bi u njoj nositi slatkiše. Aha! Sve vidim. Daj to ovamo. Ne! Čekaj, ovo je ozbiljno, ali znam što mi je činiti. Imam ideju. Otvorit ću je i istresti na stol. Sad uzmemo drvene ražnjiće
I nanižemo slezove kolačiće na njih. Gledaj. Doslovno izgleda kao kost. Moram to sakriti ispod jakne. Hajdemo vidjeti radi li ovaj trik. Pozdrav čuvaru, evo moje karte. Moram te pregledati da nemaš slatkiše. Nadam se da neće primijetiti, molim te. Imaš 2 kosti? Da, ja sam vrlo jedinstvena. Ugodan dan. Wow. Da, upalilo je. Sad mogu gledati film i uživati u svojim slezovim kolačićima. Njam. Tako sam srećna. Wow! Kate, pogledaj ovo. Zar ona to jede kost? To je čudno. Tvoja karta? Super! Sad ću te pregledati da nemaš slatkiše. Sve je čisto. Možeš proći. Uživaj. Sljedeći. Malena, ne možeš u kino sa Skittlesima. Daj to ovamo i... žao mi je, takva su pravila. To su moji bomboni! O, tako si glasna. O, dobro. Možeš proći, samo nemoj vrištati. Sad mi treba cela košara! Ne, to se neće dogoditi. Onda ću početi vrištati! O, moje uši! Jesi li zadovoljan, mali demone? O! Zdravo! O, ispao mi je Cheetos! Moram ga sakriti prije nego što čuvar primijeti. Joj, što da smislim? Zdravo, evo moje karte. Još jedno dijete. Imaš Cheetos. Onda ću početi vrištati! Mane, stavit ću slušalice. Ništa ne čujem. Čuvari, ovamo! Ne, nema šanse! Pustite me na miru! Daću vam Cheetos! Mogu slušati muziku. A i novo pravilo. Wow, ova djevojčica ima cijelu kutiju slatkiša. Podelit ću sa svima. Da, evo malo i za tebe. Obožavam M&M's. To je smiješno. O, ovo je tako dobro. Tako sam srećna. Možeš proći. Kako teška košara. Ponijela sam previše poslastica sa sobom. Jesi li vidjela pravila? Morat ću ti sve oduzeti. Čekaj! Ne! To su sve moje poslastice. O, molim te, ne! Sve mi uzimate! To su mi omiljene stvari! Mogu li sad u kino? Hvala, ali nije to isto bez slatkiša. Zdravo, došla sam u kino. Imaš pravu ljudsku ruku na ramenu? Kakav užas! O, požuri, dok nema nikoga. O, sad mogu uživati u poslasticama. Nitko me ne ne. Zdravo? Da, uđite, molim vas. Slatkiši me čekaju. Da, idi. Pa, počnimo sa Skittlesima. Njam. Pa, sad to mogu pojesti. Ova ruka je napravljena od slatkog fondana. Uj, ona jede ruku! Wow! O, zlo mi je! To je samo slatka ruka. Pa, stvar vas podsjeća da se pretplatite na kanal. Tamo ima smiješnih videa. Imam kartu! O, super! Možeš ući! Mada, čekaj, daj mi tu igračku. Moram je pregledati. Ima li nešto unutra? Miriše mi na slatkiše. O, nijedan slatkiš ne može proći pored majka. Ovo konfiskujem. I nema potrebe za plačem.
Trebala si o tome misliti ranije. Mnogo bolje. Sad možeš proći. Mogu li ući? Čekaj malo. Evo karte. Čekaj. Okreni se. Sumnjivo. Moram provjeriti ovaj ruksak. Rukavica? Jesi li ti bokser? Izvinjavam se. Hajde, uđi. Prekini s ovim. Ćao, devojko. Evo moje karte. Pusti me da prođem. Šta je unutar ove igračke? Ne, moja Minnie Mouse. Prestani. Sve ću ja naći. Ništa. Igračka mi je skroz pokidana. Žao mi je, dušo. Daj da ti popravim igračku. Tako je bolje. Sad je mnogo kulja. Šta si to uradio? Moja omiljena igračka. Evo malo Cheetosa. Molim te, uđi slobodno. Hvala ti puno. Prevarila sam ga. Zdravo. Evo moje karte. Čekaj, Coca-Cola? Ne! Tebe definitivno neću pustiti unutra. To nije fair. Mogu li sad ući? Sva pažnja je na meni. Starica. Zar te nisu naučili da pustiš starije ljude da prođu? Bako, ne. U redu. Vidi za šta je ova starica sposobna. Skloni se, dečko. Ovo je napad na obezbeđenje. To je odvratno. Moje sretne gaće. Pođi sa mnom. Hajde da uzmemo što više poslastica možemo. Pita i film. Šta može biti bolje? Slažem se. Oduševljena sam. Obožavam čips. Ima toliko ukusnih stvari ovde. To je dovoljno za cijeli film. Daj mi taj čips, curo. Sve si prosula. Počisti to. Pala mi je na pamet jedna ideja. Pustit ću svoje prijatelje bubašvabe ovde. Onda će svi pobjeći, a ja mogu ući u kino. Sjajna ideja. O ne, čuvaru! Slušaj, imate bubašvabe ovde. Ogromne su. Bubašvabe! Kakav užas! Sklanjaj to! Sklanjaj to! Žao mi je, ali zapravo vam mogu pomoći. Zato ostanite mirni. Riješit ću se, bubašvaba. Imam poseban lijek. Užasno je otrovan, zato budite oprezni. Super! Sad mogu gledati film. To je bila genijalna ideja. O da, naravno da ću gledati film u svoje omiljene grickalice. Sjajno! Jesu li svi dobro? Čekaj. Niko ne smije vidjeti da jedem čips. Zdravo, mogu li dobiti vaše karte? Odlično. Nema hrane ni slatkiša, zar ne? Ne? Odlično. Ali ja ću sve pregledati, bušeći vaše balone. Tako mi je žao. Ovo je bilo neugodno. Zdravo, evo naših karata. Moramo pogledati film. Moj prijateljici nije dobro. Tako mi je žao. Naravno, možete proći. Mandy, uspjele smo. U kinu smo.
vadi poslastice. Naravno, drži ovo. Možemo piti Sprite, a čuvar neće ni primijetiti. Vidiš? Stavljam ga u ovu posebnu bocu. Biće kao infuzija. Njam. Hej ljudi, ne zaboravite se pretplatiti da prvi vidite najsmješnije videe. Hajde da provjerimo i naše poslastice. Wow, ovo je tako ukusno. To ti je bila najbolja ideja, Britney. Mislim da sam našao uljeze. Želite li podijeliti? Ups! Zdravo! Našao sam vas! Evo vam sad! O, pobjegle su! O, samo sekundu, naći ću karte. Odlično, ali ne možete unijeti čips. Morate ga ostaviti. To nije fair. Britney, vidi. Zdravo, djevojke! Kako ste? O, moj Bože! To je MC Zak! Ne mogu vjerovati! Ja sam tvoj najveći fan! Oprezno, djevojke! Ja sam običan lik. Možemo li se slikati? O, volim te! Zdravo, gospodine Zak! Čekaj, ali imam pune džepove poslastica i pala mi je na pamet jedna ideja. Stavit ću sve svoje gumene bombone u kapu, kao da mi je to frizura. Čuvar će me sigurno pustiti unutra. Zatim ću napraviti cool lanac od čokoladnih novčića, kakav imaju svi reperi. I slatko prstenje. Hej, stari, ja sam cool reper Pete. Prvi put čujem za tebe. Hej, brate, daj. Možeš me čuti u svim klubovima. Imam kartu. Daj da ti se potpišem. Evo autograma od samog Pita. Čak te i ne znam, ali možeš proći. O, ovi reperi. Čekaj, zaboravio si mikrofon. Mogu pjevati u međuvremenu. Da, uspeo sam proći s poslasticama. Njam. Britney, idemo do ovog lika. Možeš li podeliti malo slatkiša s nama? Naravno, djevojke. Poslužite se. Njam, ovo je tako ukusno. I ja bih malo. Niko neće proći pored majka. Zdravo. Zdravo, evo moje karte. Sve je u redu, ali moram te pregledati. Sve je čisto. Probudi se, možeš proći. Evo moje karte. Šta to radite? Znam da je ovo cvijeće napravljeno od slatkiša. Sljezovi kolačići. Ne. But return my bouquet. Pa želim ući. Moram provjeriti tvoju knjigu. O, sviđa mi se. Možeš ući u kino. O, hvala. U redu, vrijeme je da krenem. Ura! Uspjela sam ući u kino sa svojim slatkišima. Taj glupi čuvar ništa nije shvatio. Imam zalihu čokolada u knjizi i krekere i sve što volim. Pogledajte kako sam to uradila. Uzela sam knjigu i izrezala sredinu. Onda sam je napunila čokoladama. Uzela sam krekere i dobila još jednu briljantnu ideju. Vidi, sve je upalilo. Sve što trebate uraditi jeste da se pretplatite. Hvala vam, ljudi. Tako zabavno.
Kakav smiješan film! Ha! Zdravo. Evo moje karte. Šta je to? Žvakaća guma? O, ne! Definitivno ne možeš ući unutra takva. U redu. Zadovoljan? Mogu li sad proći? Da, uđi slobodno. Moja karta! Karta! Čekaj, moram te pregledati da nemaš hranu i slatkiše. Samo uvjeren si. Nisam ništa našao. Možeš proći. O, a šta je s tobom? Ko je u transporteru? To je moj opasni pas Richie. Nema potrebe da ga uznemiravaš. O, da! Uspjela sam proći! Pa, ne bojte se, nema psa na vidiku, već gomila slatkiša. Pogledajte sami. Želim gumene bombone. Kako je ukusno! Hej, možeš li i nas počastiti? Hej! Sve poslastice su moje. Niko ih neće... Wow, kako cool pokloni! Moja omiljena boja je plava i dobila sam plavu poslasticu. Ja imam crvenu hranu, neću kašicu za bebe. Obožavam kokice, nikad prije nisam probala zelene. Ljudi, ja želim početi. Da vidimo. Ovo piće daje energiju. Sad se osjećam tako jako. Hajmo pretrčati celu zemaljsku kuglu. Teretana. Ovdje mogu sve. Šta još ima? Ne gledajte u mene. Kladim se da te mogu podići. Pomoć! Bože, kakav čudan dan. Evo me nazad, cure. Vi ste na redu. Hajde da probamo. Šta? Cvekla i paradajz? Predomislila sam se. Daj da ti pomognem, Nicole. Otvori usta, avion leti da te posjeti. Uopšte mi se ne sviđa ovaj ukus. Bljak. Pa, ti si na redu. Čekaj malo. Pogledaj moje 3D naočale. Želiš li ove? Hvala ti. Sada možemo gledati filmove i jesti kokice. Hej! Ma nema veze. Ove kokice su zelene, tako da su moje. Čekaj, nije mi jasno. Pa, to je bilo zabavno. Nicole, šta ti je sa usnama i ušima? Šta? Moje usne, moje uši. Pa, ovo su neka čuda. Imam tako smiješne uši. Cure, dosta je. Novi pokloni. Obožavam ovu žvaku. Nemoguće. Zeli tanjir burgera. Mislim da moram biti oprezna s ovim. Ja želim prva. Stvarno želim probati ove crvene burgere. Kladim se da ih mogu pojesti za pola minute. Pa, hajmo to uraditi. Njam. Zadnji. Ura! Uspela je! Ne. Jao. Ma nema veze. Mislim da tamo imam lizalo. Našla sam ga. Nadam se da je ukusno. Wow! Sviđa mi se. Mandy, počni sa svojom poslasticom. Sa zadovoljstvom. Ova žvaka je slatka. Znala sam. Njam.
Jao, a sličica je baš slatka. Volela bih da mogu upoznati svoju ljubav. Princu na belom konju, zdravo. O, Lili! Pa, izazov prihvaćen. Sad ću ti pokazati. Wow! Jao! Ups. Greška. Hajmo joj pomoći. Živa sam. Bože, šta vam je s nosevima? Dobro je, dobro je. Wow! To je tako cool. Ja imam gumene bombone, a ja imam žvakaću gumu. Pa, ko će početi prvi? Pretpostavljam ja. O, čekaj. Ovo je crveno, što znači da je moje. O, šteta. Hej, cure! To je plavo, što znači da je moje. Meni su ostale samo sokuglice. Bingo! Čekaj malo, još uvek mogu uživati u ovome. Wow! Tako cool pucaju! Baš mi se svidelo. Ti si na redu, Nikol. Da vidimo. Nice. Mislim da će biti puno ukusnije sa sirupom. Hajde da probamo. Nisam mislila da mogu biti tako kiseli. Mandy, pojedi svoje. Pa, izgleda kao pasta za zube, a vreme je za pranje zuba. Evo ga. Šta to radiš? Zubi su mi sad plavi. Čekaj, izgleda da sam ipak pomešala pastu za zube sa žvakaćom gumom. Wow! Jeste li vidjeli onaj balon? Moj vrat! Šta da radimo sad? Čekaj, imam Kinder Surprise jaje. Crvena pizza, super! Nije mi jasno. Zašto sam dobila dugme? Pa razmisli o tome za sad. Jedva čekam da probam svoj Kinder. Pitam se kakva se igračka krije unutra. Inače, plava čokolada ima ukus borovnice. Tako je ukusna i tako cool. Njam. O ne! Buba švaba? Ne! To je smiješno. Zdravo svima. Kako ste? O ne! Čekaj! Šta se desilo? Buba švaba u kuhinji? Stižem. Bako, spasi nas! Jedna papuča će biti dovoljna. Ha! Beži! Hvala, bako. Vidimo se kasnije. Ćao. Moram sad jesti picu. A imam odličnu ideju za to. Šta ako napravimo jedan ogroman komad od različitih slojeva? Mislite li da će onda imati bolji ukus? Neverovatno! Wow, to je cool! Pa, da vidimo. Sad je moj red. Ovo dugme je čudno. Zdravo! Jeste li pritisnuli dugme? Imam iznenađenje za vas. Super neobičan sladoled. Budite oprezni. Ima tajnu. Šta? Kako to misliš? Malo je strašno. Trebali ste vidjeti svoje lice. Tako je smiješno. Ovo je nevjerovatno. Tako je kiselo. Ruke mi sad svijetle. Tako je sjajno. Šta je to? Mislim da sad imam super moći. Cure, šta je s vama?
3, 2, 1. 3, 2, 1. Hej! O, zanimljivo. Prsten. Ja sam dobila lubenicu. Juhu! Da vidimo. Ko će biti prvi? Kamen, papir, makaze. O da, i ja sam prva. Pa, dobila sam lizalo u obliku prstena. Tako je super. Odlično. O, super. Što? Ma nema veze. Hajde da probamo. Kako je slatko. Jednostavno je neverovatno. I slatko i kiselo u isto vreme. Vreme je da uživam u svom želeu od lubenice. Izgleda tako cool. Apsolutno sam oduševljena. Tako si srećna. Ipak neću jesti sjemenke. O, Nikol! Budi oprezna. Hej, žao mi je. Lili, ti imaš svoju hranu. U redu. Da vidimo. Mislim da je ovo neobičan čips. Nadam se da je jako ukusan. Dobro, čekaj. O, Bože! Spasite me! Smiri se, imam usisivač. Baci 5. Prijatelju, super smo. Kakvo olakšanje. Čekaj, potpuno smo promijenile boje. Tako smo smiješne. A, da.